Šta u stvari sadrži jedna elektronska cigareta, tačnije popularni vape? Da li ima istine u tome da ne stvaraju zavisnost? Nikotinski proizvod ne postoji bez nikotina. Nikotin je droga i nikotin je taj koji stvara zavisnost i meta nikotinu je mozak. A naročito mozak tih mladih ljudi, te dece, njihov mozak se razvija, naročito se razvija u ovom školskom periodu, osnovna i srednja škola, pa i kasnije za vreme studija, ali naročito u ovom periodu taj nikotin utiče na sposobnost učenja, na koncentraciju, ima jako veliki uticaj na impulsivnost reagovanja. Tako da ti klinci i ta deca u stvari su u velikom riziku i od mentalnih oboljenja, a pored tih mentalnih njima preti i organska oboljenja poput dijabetesa 2, poput kardiovaskularnih oboljenja i poput respiratornih oboljenja, na sve do trovanja i smrtnog ishoda. I zato je jedna mlada devojka koja je upala u komu posle vejpovanja i nekontrolisanog vejpovanja, ona je upala u komu i posle buđenja iz kome imala je sreću da se probudi. I kad se probudila, ona je snažnu poruku poslala mladim ljudima, deci, tim tinejdžerima, da to ni u kom slučaju ne koriste jer se sa tim neće izboriti i postaće doživotni zarobljenici toga i doživotni zavisnici, nažalost. Zašto? Zbog tih visokih koncentracija nikotina. U tom jednom vejpu koji sadrži 2 ml tečnosti ima od 20, pa čak su merili u Evropi i do 40 miligrama nikotina. I kada dete to jedno popuši, to je kao da je to ispušilo u tom istom periodu kutiju cigareta. I to je jako opasno. I ne samo što se tu nalazi nikotin, već se tu nalaze i nitrozamini. Studija je izašla skoro u američki stručnjaci za kardiovaskularne bolesti i za rak su dokazali da u Viskonsiju, njihov institut za toksikologiju i naučna istraživanje je dokazao da u tim vejpovima, odnosno u tim parama koje udišu, postoje nitrozamini i organska jedinjenja. Prema tome nije samo nikotin. Znači, nalaze se toksikanti koji izazivaju maligna oboljenja i vrlo ozbiljna druga oboljenja. A šta kažemo za vejpove koji se reklamiraju na tržištu da ne sadrže nikotin i da su samo aromatizovani, da imamo raznih ukusa koje su mladima itekako primamljive? Nema takvih. Znači sve sadrže nikotin? Svi sadrže nikotin različite doze. Oni jesu aromatizovani upravo aromama koji su privlače za decu. To su tinejdžeri, to su deca u rastu i u razvoju. I oni imaće ozbiljne posljedice, a vrlo brzo, naravno, postaju zavisnici i ono što je jako bitno, na što treba posebno skrenuti pažnju, a to je da deca, klinci danas koji vejpuju te male vejpove USB, koji su tako dizajnirani da su mali, sa ta 2 ml tečnosti i visokom koncentracijom nikotina u raznim bojama, aromatizovani tim aromama privlačnim za decu, oni to vrlo lako mogu sakriti od roditelja, tako da njihovi roditelji čak i ne znaju da oni to koriste. Znate, oni to lako skrivaju od nastavnika, oni se samo sagnu ispod klupe i vejpuju za vreme časa, a da ne kažem u kući roditelji to ne mogu da primete jer to je tako malo i on kaže roditelju, ma da, to mi je USB.